I pozdrav ljudi svima! Dobrodošli u novi klip! Evo smo ovdje, došli smo na jezero da ga malo renoviramo, da ga popravimo. Vidjeli ste u nekom od prošlih klipovima kako izgleda jezero, malo se uništilo, ali sad ćemo mi to da popravimo. Pravimo ovdje branu novu. To će, što vadimo odavde, stavljamo, pravimo branu, ovu skidamo i nju prebacujemo ovamo. Koliko stignemo sad, stigli smo, što ne, idemo dalje. I možemo da počnemo ovo. Ljudi, ovo teško kao... Idi ti stani ovdje, trpi i bazi tamo, ja ću pobazi tamo. I obezbedili smo se čizme. To u zubi smo obezbedili. Ja da prvo čujem branu, a? Ne branu, uopaj ovdje. Ide ovdje. Brana? Da pekla. Čudi me se koja je popuštila. I ljudi, mi ćemo to da radimo. I dok to radimo, bit će ubrzo snimak da vidite to kako mi radimo. I možete pozdraviti. Tako da javljamo se desno. Nastavljamo dalje.
to ljudi videli ste, ovdje smo malo renovirali jezero, malo je teže za renoviranje, mislili smo da će to malo lakše da bude, beše tu Tarzan nam malo pomogao pa će ovdje reče ide da se malo okupa pošto nema ovdje voda. Sad ćete da vam pokažem šta smo radili. Ovdje smo malo proširili, nismo sve izbacili, ne može. Evo ovdje je prošireno. Ovdje smo zatvorili branu. Počeli smo dole da prebacujemo, to kad dovršimo sve, za sad smo ovdje zatvorili branu. Da bi mogla da se tu zaviri voda, da se vrati Tarzan bar da se može kupa. A posle ćemo mi dole da zatvorimo da bude ekstra. I to je to ljudi, do narednog klipa pozdrav. I vidimo se, pogledajte ostale klipove, like, subscribe. Subscribeujte se, da ćemo za 500 suba da pravimo giveaway, poklonit ćemo telefon, vredan 150 evra. I to tako, kažite svim drugarima i rodbini i svima da se subaju, da vi došli što pre da poklonite telefon. Do narednog klipa pozdrav!